Tokom ove sedmice u većini mesta na području Srbije očekuju se ledeni dani sa najnižom temperaturom od minus 10 do minus 4, lokalno i nižom, a najvišom od minus 4 do 0 stepeni Celzijusa. Narednih dana na području Srbije očekuju se i obilnije snežne padavine, palo bi od 10 do 30 cm, dok će na severoistoku ostati uglavnom suvo vreme. Veliki problem predstavljaće umeren do pojačan na planinama i jak severoistočni i istočni vetar, pa se očekuje snežna vejavica, a bit će nanosa i smetova, što bi moglo da uslovi i velike probleme u saobraćaju. Još više snega očekuje se u regionu, naročito u planinama Bugarske, Grčke, Makedonije i Crne Gore, gde bi palo i preko pola metra. Utorak i sredu biće oblačno, hladno i vetrovito sa snegom. Duvaće umeren do pojačan istočni vetar, pa će biti uslova i za snežnu vejavicu. U četvrtak i petak oblačno i tmurno i veoma hladno, tokom jutra i sa maglom, a u pojedinim nižim delovima grada biće uslova da se magla zadrži tokom celog dana. Maksimalna temperatura narednih dana neće prelaziti 0 stepeni Celzijusa. Biometeorološka situacija može nepovoljno uticati na hronične bolesnike. Naročit oprez se savjetuje osobama sa cerebrovaskularnim i respiratornim oboljenjima. Bolovi u kostima i zglobovima, poremećaj sna i glavobolja se mogu javiti kao meteoropatske reakcije. Preporučuje se adekvatno odevanje kao i dodatna pažnja u saobraćaju.